Dobar dan i dobrodošli u novi video YouTube-a Eko Obite. Kumo, gdje danas? Danas smo u Zološkom vrtu. Idemo u Zološki, tu smo došli, evo, pred Zološkim vrtom. Danas ćemo ići obići našu braću. Poslužio nas evo lijepi vikend, lijep prekrasan dan. Pa eto, idemo mi u obilazak. Da, tako je. Evo. Aha, stoga, 3, 2, 1, neka video krene. Ajmo. Akcija. Ajde. Čekaj, sad sam ja vidjela. Čekaj, ej, tamo ti ulaz. Jovo. Ko to gu... Ko gubi to pare? Ja, meni Marina. Pa Marina, pa nisam znala da si toliko bogata. Spremna? Ajmo. Kaj nemate pečata? Ne. To bi vam bilo zakon. Vidimo se, ajde. I slušam, gdje idemo prvo? Koje su prve životinje na redu? Eto, dragi naši, mi smo u Zološkom vrtu. Da moja kuma, zapravo naša kuma, vidi svoju familiju, a njezina familija se zove majmun koji jede banane. Sad će nama kuma pokazat svoju obitelj da ju mi upoznamo. Okreni kadat prema meni. Je, okreni ti. Čekaj. Ovo nije samo da smo u Zološkom vrtu, nego da i naučimo nešto o životinjama. Patka mandrinka se zove. Mandarinka, patka mandarinka. Dobro, dalje. Gdje dalje, idemo prema tamo ili? Da. Dobro, idemo na prema. Thank you.
popala. Dalmatinski telefon. Naša može imati od 310 do 395 cm. Visine je, odnosno da bi se vidjeti. Mislim da cijeli krug možemo. Ne, ali svi idu tamo. Preko ovog ja tu ne vidim ni jednu tu ptičurinu. Dobro. Dobro. O staklenom dijelu mislim da se to ide. U Ferrari. Gdje ide? Ne znam, idemo prema tamo pa ćemo vidjeti. Dobro. Čekaj, bi smo mi imali... E, papiga. Ne, Ara. Dobro sam vidio. To je papita mango. Ja sam brown mercator, ja idim pa vas. Ali nema. Ne, tamo je u čošku. A što znate takvu papiku, znate vidjeti ovoga u nekim filmovima mornarskim ili tako. Dobro. Nema niš. Ja barem ne vidim. Ovo, baš mi je lijepo na... A? Evo, pa ne. Se to je drva jedna se to je. Pa uža. Tako su gleda. Šta je? U ovaj dio baš ne volim ulazit. Pa ni ne moraš ako ne želiš. Kažem pa ni ne moraš ako ne želiš. Bićo hrabra. Ne znam kak ću ja sa malim unutra, ali dobro. Ne znam kak ću ja sa malim unutra. On spava, ali unutra ti je jako te gušljivo. Ne, ovdje mi ništa, ovdje će mi pa. Ne, možda bolje da... Jednom djelom su izmije i se, ako se mali probudi... Bolje ne. Mislim da... Bolje ne, ajmo s vanjske strane koje se životinje.
hrani. To će vam biti bolje. Ove dvije ćemo preskočiti. Da. Pa dobro, idemo preko mosta. Marina s mama Rukas. Kako lijepo uživaju. Da. Sada sve spavaju. Što su tako mirno. Ne, klivaju. Ne znam ići nogama, ne može. Potonula bi kad bi ovoga, a mora glavu zbog dišanja imati. Da vidimo tu druge korniče. Kam se to sad spuštamo? Stanište možemo prepoznati po svojim cjelovima, otićima, nogu, nastambama i njihovim izlaznim rampama. Stručenim stavljima, jedan od zvakova prezutka dabra na staništom. Šta? Vraćamo se. Nasipi. Ha? A kaj tamo? Nije nešto, samo neko nekako. Prikazana dabrava nastamba. Mislim. Ajmo. A nije baš nešto zološki. A dobro, vrućine se. A u trećem mjesecu, da, trećem. Da, smo bili u trećem mjesecu, kad je... Ajmo dalje.
Kaj to nisu labudovi? Jesu, gle. Ne. To ti ove dalmatinski. Vidi ga. Вони ті ходять. Вони цим великим клювом ловлять рибу. Ну, клюв так перетягнув. Да, да. Ма е, само, знаеш, как е онай задни пут. Кужиш. Ona je tako da ni Bog otac ga nije uspio pratiti, uopće nije imao živaca. Sve to svjetlo. Evo, napravit ćemo malu stankicu pa ćemo ići dalje. Evo Ivan, i mi krećemo. I da, menadžer našeg kanala i tajnica mora biti prve. A ti i ja kao tvoj vozač moramo biti zajedni. I? Kaj? Evo. Ovdje. Ovdje kamere. Šta? Da smo išli mi? Ne. Sedi. Ne smo živizala. A ja moši živizala. Šta? Tu ti Marina, ali ima kakvo medu tamo? Ne. Kaj se ono će?
Kaj? Kaj je bilo? Odnosno svoj brod. Teta, gdje su lave? Da. A, smeće medvjed. Samo ga nema. Ajde, medo, brundo. Ja mislim da on negdje... Ne ponaše se ludo. Da je on negdje u nastambi. U hladnom. Pa znao, znao je da budale dolaze, pa... Ne, mislim da su ih sklonili zbog sunca. Idemo dalje. Ajmo dalje. Tako je nešto sve to čudno, ono, kao da se šećeš po trgu Bana Jelačića. Jedne životinje ne vidimo. To i tamo u kojoj vidimo. Ne. Mene se, što se mene se opet počne vrti. I zada mi počne tlah padati. A evo, pitaš gdje su zebre, evo ti. Jesu samo okrenute guzice. Da. I mašu ti. Lijepo. Da, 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 da
Voli se gibat, gibat, voli se gibat, gibat. Ajde, vrit! Evo ti je, gledaju. Tamo ravno. Gordana. Vidim je, da, vidim je. Leži. Kažem ti da mi se opet počne. Evo druga. Evo, Noja. Noj. Njega bi se mogla uzeti doma. Ne. On ide 80 km na sat. Da. Ovo je srna, ne, ovo, on je bogovanč. Jo, ono što lavo bi jede. On je loka. Šta je to? Prerijski psi. Buram da ki je. Ja, a ti vam je da bi šta se je. Samo kako je duševka da sad moriš, to je pitanje.
Kaj? Ništa, počeo mi neće. Evo što sam ja rekla. Evo. Ajde, Ivane, ti samo grunjaš. Če bi nas tam potrebala biti, pa sad žije. Hej, tu jesmo. Jena, šta je opet? Oj, opet mi je zadovoljno. A ne znam. Možda da, možda ne. Kad ti izbjegam, tu trebaš možda dovoljiti etapama. Malo po malo, ne. Ne možeš ti cijeli sa malom bebom cijeli za oške obići. Neće. Gotov je on. Probudio se, je, jeo, je, pio, je, ali mislim da je on. Vidi, kako maša repom. Repogus.
Mislim da bi se htio nositi. A ja sam sad momentalno nesposobna za nošenje. Mislim da nije pitanje žeđi, ali... Vjetro guz, jela? Kak je fina guza, a? Sam ti to liži. Da, da, odi na sunce. Da. Ponaša se ko krav. Ja ba ide u nastambu. Ajde da ovo jedi. Radiš te, da nas je radom. Da. I to ti je s njim tak, nikad ne znaš. Hajmo. Ivana, šta je bilo? Pa da ga uzmiš malo i nosiš, kaj. Pa će vala zaspati, pa ćemo ga do kura do kuće. Pa ne znam kak ću kad mi kažete da mi tlak opet počeo zezat. Polako hodi, ne mi uvijek. To je kad ga gasim snimanje, onda će mi. Ču ja uzeti od tijeva ono? Daj. Eto ljude, kiše ćemo se po zološkom. Ako niste prepoznali samo što je jako malo životinje ima vani, pa nismo neke niti vidli. Ma, evo, gledaj.
Gledaj mi zeka. Ima mi gledaj zeka. Zeka. Gledaj zeku malog. Jednog crnog, jednog bijelog. Ma ne zanima njega zeko. Dva su bijela i jedan crni. A dobro, ja sam vidla, ovaj bliži mi je bio, pa s ove strane nisam vidla, pa je to. Da. Thank you.